Dobar dan, ja sam Zorica Đide, dolazim iz Vojvođanske banke. Sreće i zadovoljstvo mene kao osobe koja se bavi društveno odgovornim poslovanjem da radim u kompaniji koja je prepoznala, a i prepoznata je na tržištu, kao kompanija koja se trudi da aktivno, intenzivno i vrlo vidljivo učestvuje u životu zajednice u kojoj ostvarujemo svoj profit. Vojvođanska banka duži niz godina jeste prepoznatljiva kao banka kojoj je filantropija bila osnovni alat kojim se služila kako bi doprinela unapređenju života i rada zajednice u kojoj jesmo. Logična posledica je bila 2015. godine kada je naš većinski akcionar odlučio da društveno odgovorno poslovanje dobije jedan novi oblik, novu formu, da se filantropija kojom smo se bavili upakuje u jedan nov način poslovanja, da uključi više segmenata kako bi doprinose zajednici bio kvalitetniji, a da upotrebimo rečnik današnje konferencije da bi bio održiviji. 2016. godine osnovan je i sektor za društveno odgovorno poslovanje, kojim je značaj uključenja u život zajednice i okruženja dobio jedan novi oblik i putem kojeg sam ja sa svojim saradnicima dobila prostor da izazovemo kolege u banci, da doprinesemo više, bolje i kvalitetnije. Mislim da smo u tome uspeli. Vrlo često u razgovorima sa kolegama u banci, a i van nje, dotičemo se teme reklama, promocija, marketing, šta je to što bi doprinelo da ono što radimo bude vidljivije, da bude uputnije, da obavestimo javnost i da pozovemo drugi da nam se pridruže. Negde je uvek rezime tih razgovora da o tome obaveštavamo i ja imam izuzetnu sreću i zadovoljstvo da kolege koje u banci se bave marketingom i komunikacijama izuzetno aktivno, izuzetno inovativno učestvuju i pomažu naš rad, odnosno vidljivost banke u onome što mi radimo postaje na taj način mnogo kvalitetnija. Sledeći korak koji smo preduzeli jeste izazov pripreme izveštaja o održivom razvoju i to je bio izazov kojim smo se bavili 2017. godine. Pripremili smo izveštaj o održivom poslovanju Vojvođanske banke za 2016. godinu. Pored početnog nerazumevanja, dilema, moram priznati da je konačan rezultat bio odličan i mi sami smo se suočili sa novim načinom izveštavanja. To je za nas iz bankarskog sveta jedan novi oblik. Mi kao bankari smo navikli na puno brojki. Ovo što je rezultat našeg izveštaja jeste izveštaj non-financial. Nevene, ti me možeš ispraviti ako sam negde pogrešila. Da vas ne bih zamarala kako smo radili, s kojim smo se problemima razumevanja, nerazumevanja sretali, mi smo pripremili mali film kojim smo naš izveštaj za 2016. godinu predstavili, a nakon toga u panelu sa mojim kolegama i saradnicima otvorit ćemo temu šta je to i kako se ide u izveštavanje. Ja bih molila film o izveštaju Vojvođanske banke o održivom poslovanju za 2016. godinu. Sa tradicijom dugom skoro 150 godina, Vojvođanska banka danas je simbol uspešnog poslovanja, trajanja i jedan od najpoznatijih domaćih brendova. Svrstavamo se u 10 najvećih banaka u zemlji i u naš sistem je uključeno hiljade ljudi i porodica. Zato je naša odgovornost prema zajednici ogromna. Prva smo finansijska institucija u Srbiji koja je 2016. godine uvela sektor društveno-odgovornog poslovanja i ovu važnu oblast uvrstila u dugoročnu poslovnu strategiju.
Iste godine banka se prema CSR indeksu Srbija našla u vrhu liste lidera u društveno odgovornom poslovanju. To je bio preduslov za kreiranje ovog izveštaja koji po prvi put transparentno i uporedivo meri naš sveukupan doprinos održivom razvoju u 2016. godini. Vojvođanska banka zapravo je jedan veliki tim koji čini 1468 koleginica i kolega. Nastavili smo da ih motivišemo i podržavamo kroz pružanje bezbednog radnog okruženja, jednakih mogućnosti razvoja i usavršavanja. Proveli su oko 13.000 sati na različitim obukama, a sve smo ih okupili na jedinstvenom team building događaju Mi smo tim. Naši zaposleni posvećeni su volontiranju. U velikom broju odazvali su se akcijama Naš Beograd, Paci 10, Samo ne auto. Poštujući principe finansijske inkluzije, više od 100 njih iz 13 gradova Srbije prošlo je kroz dobrovoljnu obuku za upotrebu znakovnog jezika. Udruženjima gluvih i naglednih osoba širom Srbije donirali smo računare kako bi im dodatno olakšali komunikaciju. Izgradili smo pristupne rampe za osobe sa invaliditetom u 62 filijale, a efikasnim i odgovornim korišćenjem resursa značajno smo uštedili potrošnju električne energije. U 2016. donirali smo 2,5 miliona dinara za obnovu Hilandara, a uz podršku Ministarstva kulture započeli smo saradnju sa Galerijom Matice Srpske na projektu Odgovorno u kulturi. Ovoj značajnoj instituciji poverili smo popis, obradu i katalogizaciju naše umetničke zbirke sa više od 600 radova najznačajnijih nacionalnih slikara. Sredstvo u iznosu od 5 miliona i 200.000 dinara koje je ostvarila saradnjom, galerija je usmerila u potpunu rekonstrukciju ulaza. U okviru projekta Budi svoj, zajedno sa fondacijom uključi se i Ministarstvom za rad, zapošljavanje i boračka socijalna pitanja, uz podršku Ministarstva omladine i sporta, održali smo 70 radionica u 10 gradova, tokom kojih je 110 mladih bez roditeljskog staranja unapredilo veštine za lakše pronalaženje pravog posla. Kao zvanična banka Olimpijskog komiteta Srbije, četvrti ciklus za redom, nastavili smo da podržavamo sport i sportski duh. Dodatno smo sponzorisali 5 sportista i nastavili da izdvajamo sredstva od donatorske vize olimpijske kreditne kartice. Naš princip rada višestruko je nagrađivan. Evo, ovo je naš izveštaj za 2016. godinu. Stojim vam na raspolaganju za dodatna pitanja nakon panela, ukoliko ih ima. Pored ove lepog video zapisa o izveštaju, izveštaj je publikovan i mislim da je dostupan danas svima vama. A temu izveštavanje bih volela da prodiskutujem sa meni dragim kolegama i saradnicima. I na ovom panelu bih otvorila neka pitanja koja možda i vama deluju sada na početku panela izveštavanje zašto, šta i kako, a mislim da će moji sagovornici na pravi način uspeti da vam odgovore. Najpre bih zamolila da nam se pridruži Neven Marinović, izvršni direktor Smart Kolektiva, neko ko je na našim prostorima zaštitni znak održivog poslovanja. Neko od koga sam ja učila i do prošle godine zavidela što ima izveštaj, jeste kompanija Delta Holding, moja draga koleginica Tijana Koprivica, direktor održivog poslovanja u kompaniji Delta Holding, moja mlađa koleginica Sanja Panjesković iz GSK, koja je koordinator za korporativnu komunikaciju u svojoj kompaniji i koja će vam reći da se i oni pripremaju za izveštaj. Kao što nas je i ministar informisao o aktivnostima u delu zapošljavanja, gospodin Siniša Mitrović iz Privredne komore Srbije bit će sa nama danas tu da nam kaže šta se radi u okviru globalnog dogovora Ujedinjenih nacija. Hvala. I bit ću ja. Dragi sagovornici, se čujemo. Moje veliko zadovoljstvo danas što sam sa vama.
bez nekih od vas ovo što smo uspeli bi bilo manje. Hvala vam na vremenu koje ste uvek odvajali i uvek razumevanja. Prvo bih Nevena stavila na panel. Nevene, družimo se jer više od 4 godine. Mislim da s pravom i da će se svi sagovornici, a i prisutni u publici, složiti da Neven uvijek ima odgovor na pitanje aktuelnosti u društveno-odgovornom poslovanju. Ono što nisam rekla u predstavljanju našeg izveštaja jeste naše zadovoljstvo, mene i mojih kolega u Vojvođanskoj banci, što smo se pridružili klubu od 11 kompanije. 11 je broj koje u Republici Srbiji izveštavaju o održivom poslovanju po GRI standardima. Da li je to malo, puno, kakav je trend, šta očekuješ? Da, dobro. Hvala vam. Hvala vam puno i organizatorima na pozivu i vama, Zorice, na ovom uvodu. Malo mi bude neprijatno kad me hvalite tako. U principu, da, izveštavanje jeste, ja bih rekao, važna tema, zato što ono jeste na neki način krajnji rezultat jednog ozbiljnog rada, ako tako možemo da kažemo. U tom smislu, izveštaj jeste kruna, ili to jest nemoguće ga je napraviti ukoliko iza toga ne stoji jedan sistematičan i ozbiljan rad, strategija i tako dalje. Tako da u tom smislu broj kompanija u Srbiji koji izveštavaju je veći, ali broj koji izveštavaju po ovim standardima koji su, ajde da tako kažem, daju jednu ozbiljniju strukturu i nameću, ja bih rekao, i neke ozbiljnije kako bih rekao, ne omogućavaju da se skreće s teme, eto, ako tako mogu da kažem, je mali. E sad, da li je to u odnosu na Srbiju malo ili puno, ne znam, znači neke globalne cifre su da, eto, oko 30 i nešto hiljada izveštaja godišnje se napravi prema GRI standardima. 2015. je Evropski parlament donio direktivu o obaveznom, kako kažu, nefinansijskom izveštavanju, gde kompanije su slobodne da odluče po kojoj metodologiji će izveštavati, ali u principu nefinansijsko izveštavanje jeste praktično drugi način da se kaže izveštavanje o društveno-odgovornom poslovanju ili izveštavanje o održivosti, tako da je od 2017. godine izveštavanje postalo obaveza u Evropskoj uniji, što znači da sve kompanije koje se zavisnosti od nacionalnih kriterijuma državnih tretiraju kao srednja i velika preduzeća imaju prosto obavezu da uz finansijski izveštaj dostave i ovaj izveštaj. Tako da u tom smislu mislim da je neminovno da će i broj kompanija u Srbiji koji izveštavaju rasti, ne samo zbog približavanja Evropskoj uniji, koje samo što nije, nego i zbog toga što prosto smo upućeni na saradnju s Evropskom unijom, privrednu, ekonomsku i svaku drugu, i u tom smislu mislim da će ovo polako postajati neki standard za firme koje žele da posluju bilo sa drugim kompanijama sa tržišta Evropske unije, bilo na tržištima Evropske unije, tako da mislim da definitivno će to biti neki uzlazni trend. Hvala ti. Ali ja još nešto sam želela da te pitam. Da li je trend izveštavanja karakterističan samo za kompanije čiji su osnivači i vlasnici iz Evropske unije ili je taj trend malo širi? Pa ja bih rekao da taj trend definitivno jeste malo širi, u smislu da i ako pogledamo, mi pričamo o nekim sad tu skraćenicima, izrazima GRI, što bi značilo Global Reporting Initiative, sama inicijativa je recimo nastala krajem 98. čini mi se u Americi, pa su onda preneli sedište u Evropu, u Amsterdamu se danas nalaze. Tako da hoću da kažem da je to jedan globalni proces, zatim globalni dogovor Ujedinjenih nacija kao globalna mreža različitih stakeholdera, ne samo kompanija, nego i nevladinih organizacija, institucije i tako dalje, je takođe imala svoje smernice za izveštavanje. Ono što mislim da je sada trend jeste da se vidi kako i na koji način ove sve stvari mogu da se nekako iskombinuju i ujedine i da se kompanijama s jedne strane olakša, a s druge strane i svim akterima koji prosto trebaju da vide i razumeju te izveštaje, da ne moraju da gledaju na 20 različitih strana. I ako pričamo o ovoj temi
znači izveštavanje i poslovanje u skladu sa principima održivog razvoja. Ujedinjene nacije su izašle sa ciljevima održivog razvoja i praktično sada se pravi i između Global Reporting inicijative i Ujedinjenih nacija takođe sporazum kako da se u stvari ovi ciljevi takođe integrišu i uvežu. I evo, čini mi se da je PVC radio neku analizu prošlogodišnjih izveštaja da se vidi da recimo 62% kompanija u svojim izveštajima pominje ciljeve održivih razvoja. Doduše samo neka četvrtina ima neke merljive indikatore, jel, kroz koje jeste, kroz koje referišu na ciljeve održivog razvoja, ali u tom smislu mislim da će definitivno biti trend kako da se ove sve stvari integrišu i da kompanije mogu da izveštavajući na jedan određen način koristeći jednu metodologiju, da iz toga možemo da vidimo i kako odgovaraju na ciljeve održivog razvoja, kako odgovaraju na neke druge stvari koje su bitne. Jedan od bitnih trendova koje bih rekao pre svega za globalne kompanije jeste koji se vidi i u promenama u izveštavanju, jeste pre svega odnos prema lancu nabavke. I mislim da je to nešto što će i dalje biti aktuelno, da vi morate kroz izveštaj samim tim i u praksi da pokažete i da dokažete da imate, kako kažem, kontrolu i transparentnost nad lancem nabavke, da u njega nisu uključena deca, da sirovine koje koristite u proizvodnji ne dolaze iz nekih, ajde da kažemo, riskantnih izvora i tako dalje. Tako da mislim da će u tom smislu ono o čemu kompanije izveštavaju će biti izlaziti iz domena onoga što je njihova neka direktno i neposredno okruženje i ulaziti u domen onoga što je ceo njihov i lanac nabavke i lanac vrednosti. Što znači veliki posao pred nama. Znači veći posao za vas, da. I veća odgovornost. Tijana, kao što sam rekla, od prošle godine i mi izveštavamo, znači više nema sa čežnjom gledanja u Delta Holding. Ono što je karakteristično jeste da vi dugi niz godina izveštavate, za razliku od Vojvođanske banke, koja je banka sa stranim vlasništvom. Delta kompanija, Delta Holding je domaća kompanija koja se među prvima, ako se ne varam, uputila u izveštavanje, pa me baš zanima koliko dugo to radite, kakvi su bili počeci, a i šta planirate. Pre svega hvala ti na pozivu i na kolegom predstavljanju. Hvala na pozivu da učestvujem, da se pridružim panelu i hvala ti na tako lepom uvodu i predstavljanju. Mi izveštavamo već 9 godina, u stvari ovo će biti naš 9. izveštaj o održivom i odgovornom poslovanju i 7. izveštaj koji je uređen prema ovim GRI indikatorima, koji su naravno veoma zahtevni i koji nas negde motivišu da mi svake godine pomeramo granicu i da izveštavamo sve većem i većem broju indikatora. Početci nisu bili ni malo laki. Prva dva naša izveštaja koja nisu bila rađena prema GRI indikatorima, mogu da kažem da su bila najlepša i najlakša, zato što smo tu pisali o svim onim nekim stvarima za koje smo mi smatrali da su bitne. Bili ste kreativni. Bili smo kreativni, da, pisali smo o stvarima koje mi smatramo da su važne, da su bitne. Veći fokus je možda bio i na filantropiji, jer je to onako čitaocima uvek neki najinteresantniji deo, ali sa GRI-em, znači sa standardizacijom, mi smo znači shvatili koliko je važno da postoje neka, da postoje procedure, da postoje merljivi podaci, znači da postoji neka sistematičnost u praćenju tih podataka i to uopšte nije bilo lako u početku, jer smo mi jako velika kompanija sa diverzifikovanim poslovanjem, poslujemo u različitim delatnostima, a trebao je da podaci koje predstavimo izveštaju da budu uniformni. Znači, tu je bila potrebna jedna armija, da kažem, zaposlenih koja će prikupiti sve te podatke, a zatim naš ono, posao celodnevni da te podatke obradimo i predstavimo baš onako kako GRI to zahteva. Znači, GRI je, da kažem,
metodologija koja je međunarodno priznata i ono na što smo mi bili ponosni jeste što je jedan CSR ekspert pre par godina kada je došao u Srbiju rekao da tada smo imali GRI B+, to je već bio drugi izveštaj. Po GRI-u prvi je bio C, naravno, osnovni nivo, tada su bili ti A, B, C, da kažem, ovi nivoi izveštavanja. On je rekao da takav izveštaj nema 20% američkih kompanija na tom nivou i da čak i neke američke kompanije rade izveštaj interno, znači za sebe, da bi oni pratili svoje poslovanje, a da ne izveštavaju eksterno. Ono što smo mi još dodatno želeli jeste da negde i proverimo sami sebe i zato smo angažovali KPMG koji nama radi reviziju svih podataka koje smo mi izneli u našem izveštaju, tako da je to još dodatni posao, znači ne samo da moramo da prikupimo podatke, nego mi moramo i da dokažemo KPMG-u svaku brojku koja je navedena u tom izveštaju, znači dokazujemo fakturama, dokazujemo različitim izveštajima prema državi i tako dalje. I ono što moram da kažem jeste da sam ja imala veliku sreću što je Bor direktora, predsjednik i svi potpredsjednici su od početka gledali blagonaklono na to izveštavanje i negde su prepoznali važnost, posebno viša potpredsjednica za strategiju i razvoj Marija Desivojević, koja je na svakom sastanku internom u Delta Holdingu isticala koliko su ti izveštaji važni za poslovne partnere. I da negde međunarodni poslovni partneri, to kad mi pričamo EBITDA je toliki, profit je toliki, promet je toliki, to je negde njima sve normalno, zato što i očekuju od uspešne kompanije da ostvaruje visoke profite i EBITDA, ali prosto su svi bili negde veoma pozitivno iznenađeni kada ona kaže da mi imamo CSR izveštaj koji je urađen prema GRI metodologiji i još da je auditovan. I onda je to još dodatno davalo na ozbiljnosti kompanije i osvešćenosti i to je meni negde mnogo značilo da ja motivišem i ostatak zaposlenih da mi se pridruže, da mi dostave sve potrebne podatke. I ovo što je Neven pomenuo, kada su ciljevi održivog razvoja u pitanju, mi smo još 2015. pokušali u tom izveštaju negde da povežemo, znači sve segmente. Ne znam da li su svi upoznati koje sve segmente jedan izveštaj o održivom razvoju sadrži, a znači to je pre svega deo opšti o kompaniji, gde, na primjer, morate da kažete o određenim ekonomskim parametrima, indikatorima, morate da... To je jedini deo gde ima brojeva. Je, pa nije, ima brojeva i kod finansijski. Da, finansijski je, to je jedini finansijski, da kažem, deo koji govori o rezultatima kompanije, ali znači važno je i to da kažete ko odlučuje o planovima održivog razvoja, ko ih donosi, ko ih odobrava, da li je viši menadžment uključen u to, na koji način vi birate oblasti održivog razvoja o kojima ćete izveštavati, da li pitate vaše stakeholdere šta je njima važno. Potrebno je da se napravi matrica materijalnosti gde se vidi šta je važno za vas, šta vi smatrate važno za vaš održiv razvoj, a šta stakeholderi smatraju da je važno za održivi razvoj zajednice u kojoj poslujete. Znači, o svemu tome vi treba da izvestite na samom početku i zatim da govorite o tome na koji način vi ispunjavate sve te indikatore i na koji način vi doprinosite održivom razvoju u oblastima kao što su poštovanje ljudskih radnih prava, odgovornost za proizvod, zaštita životne sredine i odgovornost prema zajednici u kojoj poslujete. Sve to sam ja negde u tom izveštaju za 2015. pokušala da uvežem sa ciljevima održivog razvoja i to nije teško, jer svaka kompanija može da prepozna na koji način... Opet nam zadeš novi zadatak. Da, ovo nije teško zato što svi mi na neki način doprinosimo samim tim što zapošljavamo
ljude samim tim što možda pomažemo u zapošljavanju nekih mladih ljudi ili time što pomažemo, ne znam, u osnivanju nekih socijalnih preduzeća i tako svaka kompanija ima neke svoje projekte gde doprinosi smanjenju gladi i siromaštva, je li tako? Isto tako se brinemo o zaštiti životne sredine, kao što si ti pomenula, znači brinemo o efikasnom korišćenju resursa, o zagađenju i tako, o tome svi izveštavamo, brinemo o našim zaposlenima, brinemo o njihovim edukacijama, stručnim i tako, tako da u svim onim ciljevima možemo negde da se prepoznamo i da izvestimo. Naravno, vrlo je važno da mi naš rast ostvarujemo uz poštovanje svih nediskriminatornih principa, znači uz dostojanstven rad naših zaposlenih. Znači, to sve kompanije koje uopšte dobiju, da kažem, taj neki sertifikat GRI ili koje mogu da kažu da su izvestile po GRI-u, već to rade. Tako da jedino ovo što je Neven pomenuo, izazov može da bude ta merljivost, ili ne znamo sad kakve će nam tu nove zadatke dati, ali opet ja mislim da nam neće biti teško, kao što nam je i Neven zadao CSR indeks, pa smo se snašli, jer smo već imali GRI. I tu je bilo više od 11 nas, što jeste ohrabrujući podatak. Hvala ti, Tijana. Sanja, ti kao i ja radiš u kompaniji sa stranim kapitalom. Kakva je situacija kod vas po pitanju izveštavanja? Što se tiče kompanije GlaxoSmithKline u Srbiji, mi smo deo globalne inovativne farmaceutske kompanije koja posluje na preko 150 tržišta, zapošljava 100.000 ljudi sa nekim doprinosom zdravstvenom boljitku za milione ljudi širom sveta. I u jednom takvom kontekstu, u jednim takvim razmerama, prosto je i očekivano i logično da kompanija raportira, odnosno izveštava prema GRI standardima na globalnom nivou. Sa druge strane, mi kao lokalna kancelarija takođe smo u poslednje 3 godine objavili izveštaj o korporativnoj odgovornosti. Međutim, taj izveštaj... Ali to je uvek prvi korak. Tako je. Sada slušam i koleginici, prosto pratim i vaše iskustvo. To su, naravno, prvi koraci i ono što je nama plan za ovu godinu je da po prvi put objavimo izveštaj u skladu sa GRI okvirom. Naši dosadašnji izveštaji su bili kreirani u okviru jednog internog strateškog okvira koji se zasnivao na 4 strateška stuba, tako da obuhvata sve oblasti poslovanja, a to su pre svega naši ljudi, odnosno način na koji mi kreiramo jedno podsticajno radno okruženje unutar kompanije za naše zaposlene, ali takođe na koji način pomažemo ljudima u našem okruženju eksternom, odnosno u našoj zajednici. Zatim tu je zdravlje za sve, odnosno na koji način mi doprinosimo unapređenju dostupnosti zdravstvene zaštite, što je poseban izazov danas i jedna od značajnih oblasti u okviru principa održivog razvoja. Zatim je tu naša planeta, odnosno brinemo o uticaju koje naše poslovanje ima na ekološku sredinu i na kraju tu je svakako ne manje značajno i naše ponašanje gde vodimo računa o etičkim standardima i unapređenju etičkih standarda sveobuhvatno u svim segmentima našeg poslovanja. Pa skoro da si pobrojala indikatore. Otprilike to je to, ali upravo tu dolazimo do pitanja koliko je takvo izveštavanje koje je definisano i kreirano negde na osnovu internih planova, programa, informacija proizvoljno, a koliko zaista je jedan relevantan dokument koji zapravo na pravi način i kredibilno meri kompaniju u svim ovim segmentima koje sam pomenula. Zato smatramo da je značajno izveštavanje po GRI standardima iz razloga što one predstavljaju negde univerzalni i standardni okvir koji je primenljiv na sve kompanije, bez obzira na to u kojoj industriji rade, bez obzira na zemlju u kojoj rade, da li imaju... Dozvoljava jednu uporedivost u stvari. Apsolutno, da li je to regionalni, globalni opseg poslovanja ili lokalni, a takođe predstavljaju na neki način univerzalnu, jako preciznu, detaljnu, jednu objektivnu procenu na koji način svaka kompanija doprinosi postizanju ciljeva održivog razvoja.
To je prosto neki značaj koji mi prepoznajemo u GRI indeksu, ali ono što nas motiviše kao kompaniju i koja je vrednost koju GRI donosi samim kompanijama, to vidimo negde u tri oblasti. Pre svega to je sa jedne strane samo procena, da definišemo ne samo oblasti u kojima smo dobri, obično smo tih oblasti izuzetno svesni svi, već da definišemo i oblasti gde je potrebno unapređenje. I upravo kada definišemo te oblasti, pomoći će našim daljim aktivnostima, odnosno definisanju celokupne tržišne strategije, a takođe će nam omogućiti i da pratimo neki godišnji progres u postizanju ciljeva održivog razvoja. Drugi razlog je svakako kredibilitet koje to naše izveštavanje može da ima ka našoj zajednici. Kako lokalnoj zajednici, tako eventualno i koleginica što je pomenula, ka zajednici u drugim zemljama, odnosno našim interesnim stranama, kako za multinacionalne kompanije, tako i za kompanije koje su lokalne, domaće, ali planiraju izlaz na inostrano tržište. I na trećem mestu, ali svakako izuzetno značajno, to je reputacija kompanije i poverenje koje ona gradi negde u zajednici. S obzirom da svi danas poslujemo u jednom okruženju koje je dosta različito od okruženja u kome smo poslovali pre nekih 10, 15 ili 20 godina, mi se suočavamo sa rastućim očekivanjima društva i javnost pred kompanije postavlja sve značajnija pitanja, sve značajnije izazove. Tako je. I prosto nama ta naša javnost, ta naše ciljne grupe, to naše okruženje daje zapravo licencu za poslovanje pod uslovom da doprinosimo održivom razvoju celokupnog društva. Upravo zbog toga je bitno da ono sa čime izlazimo u javnost predstavlja jednu objektivnu sliku dokle smo mi zaista stigli u tim našim ciljevima da podržimo razvoj društva. Razlog, negde činjenica koja potvrđuje takođe značaj GRI izveštavanja je to da 250 svetskih liderskih kompanija gotovo u 100% izveštava po GRI standardima, odnosno taj procenat je 93. Imaju negde i obaveznost, ali čini mi se da iz te obaveznosti proizilazi jedna želja da dokazivanja, odnosno isticanja. To jeste. Jesam u pravu, Nevena? Okay. Ono što bih ja posebno, apropo, i završila bih ovaj moj deo, se nadovezala, jeste obaveznost. Ali sa druge strane i korist kompanije koja izveštava. Ako nam GRI standardi pomažu da mi steknemo na dodatni način poverenje zajednice u kojoj poslujemo i naših ciljnih javnosti, izgradit ćemo bolju korporativnu reputaciju. A imali smo prilike da vidimo i izveštaje koji pokazuju da značaj ove korporativne reputacije, posebno u kriznim vremenima, posebno u finansijski turbulentnim periodima. Primjer je da tokom poslednje svetske ekonomske krize, kompanije, zapravo vrednost dobre korporativne reputacije se udvostručila u odnosu na period pre svetske ekonomske krize, a ta vrednost direktno je uticala na tržišnu vrednost kompanije, što bi podrazumevalo da negde dugoročno ulaganje u to poverenje, izgradnju poverenja u zajednici, zapravo nije samo ulaganje u dobar glas kompanije, već taj dobar glas zapravo se odražava i konkretno na finansijske rezultate. Dakle, možda i ne moramo da izveštavamo, ali svakako nam je korisno. Divno. Hvala ti, Sanja. Gospodine Mitroviću. Privredna komora Srbije ima izuzetno aktivnu ulogu u promovisanju ciljeva održivog razvoja. Hajte nam, pomozite, informišite nas gde smo trenutno, kakva su očekivanja, u kom pravcu možemo da se pripremimo da idemo, da li smo dovoljno spremni da se uključimo u trendove i očekivanja svakog od ciljeva i kakvi se napori preduzimaju. Dobar dan svima i hvala i tebi Zorice i čestitam ti na ovom materijalu. Ja sam video lica publike, bila je oduševljena na ovaj mali kurs od GRI-a i baš su onako
ozareni da ćemo sada zaista da progledamo i da prohodamo i mi se suočavamo između toga što jeste analitika. Evo, to je i Neven, i Tijana, i koleginica. Kada pogledate da imamo 15-ak izveštaja u Srbiji, to je dobro i dobro je da to funkcioniše i dobro je da neko dobrim primjerom vuče napred i postiče druge kompanije da uđe u taj proces, ali se uvek postavlja pitanje čemu to služi. Evo sad sam slušao korporativni uticaj. Ja nisam siguran i možda je to malo disonantno da nekada se krećemo između nekakve estradizacije održivosti. Nisam siguran da je ona postala utemeljena politika, da su to nacionalni prioriteti, da ako pogledamo samo ovih 18 godina u retrovizoru, gledajući 2000. godinu kao neku graničnu godinu, mi smo stalno imali te nekakve pikove u održivosti. Imali smo, najpre smo dizali tu strategiju, pa smo je tek dobili 2008. godine, a počeli smo da je radimo strategiju održivog razvoja, na to mislim. A onda smo počeli smo da je radimo negde 2002. godine, pa smo je nekako ljuljali tako, onako održavali u životu, više je to bila kliničko održavanje, hibridno. Vrlo slikovit. Dobro, mislim, tu smo da podelimo emocije na prošlost. I ja samo hoću da kažem da onda se dolazimo do neke 2017. godine kad ističe rok upotrebe ove strategije održivog razvoja, a ulazimo u ovaj novi ciklus 2015-2030 milenijumski cilj održivog razvoja i sada se suočavamo da ono što Privredna komora zagovara, to je novi regulatorni okvir koji prepoznaje održivost, koji prepoznaje, evo uzet ću jedan primjer i to mogu da pitam, evo tu naše koleginice, kakva je to dobit koju sada je prepoznalo tržište u Republici Srbiji? Ja sam tu dosta rigidan, evo mi ćemo za nekoliko nedelja ući u izmene zakona o javnim nabavkama. Ja nisam siguran da godišnje Republika Srbija potroši 3,5 milijarde eura na javne nabavke. Ja nisam prepoznao u javnim nabavkama, sem najniže cene, da je neko u kompaniji, u nabavci, rekao da ovde je uključena obnovljivi izvor energije, ovde su reciklabilni materijali, ovde je upotrebljena inovativna rešenja. Znači, hoću da kažem da sa druge strane mi nemamo taj regulatorni okvir koji se tiče same održivosti. Evo, uzet ćemo, opet se vraćam na primer na tu havariju poplava iz 2014. godine, kada vi nemate u regulatornom okviru da ako i donirate nešto za lokalnu zajednicu, vi ćete platiti na to PDV. Znači, jednostavno sada se suočavamo da mora da pospravimo sve ovo o čemu sada govorimo. Dobro je što rade kompanije, ali mora da napravimo... Jer vam se ne čini da su kompanije krenule proaktivno da prozivaju ili da otvaraju dijalog sa zakonodavcem i po pitanju... Bravo, Zorice. U tome jeste, kad govorimo... Mi upravo i govorimo o toj proaktivnoj ulozi biznis asocijacije koje sada, ja mogu slobodno da kažem, zajedno sa civilnim sektorom obaraju ruke sa državom. To obaranje ruke traje tako... Traje dugo, ali nadamo se pozitivno. Da, ali u ovom trenutku mislim da više na promociji održivosti rade upravo kompanije nego što imamo promenu regulatornog okvira. Ja mogu da odgovorno kažem da evo u globalnom dogovoru od nekih 115 članica koliko sada imamo u globalnom dogovoru, preko 50% su kompanije, to je prilika ovde ko nas gleda i sluša da uđe u članstvo koje je potpuno
da kažemo, besplatno i koristi, bar u razmeni ideja sadržaja. I na ovo tvoje pitanje mogu slobodno da kažem da ja mogu da u ime Privredne komore Srbije izrazim zadovoljstvo što dolazi do pomeranja ovih svih procesa i što mislim da sada tržište počinje da bude dobar komercijalista ovakvih priča. Što sada imamo i jake asocijacije i udruženje potrošača i nekakve druge forme koje sada postiču i prepoznaju dobre namere i dobre da kažem, poruke koje šalje kompanije. U ovom prvom završnom delu mogu da izrazim svoje zadovoljstvo da sve više kompanija, sada ono što je moj posao prateći jako industriju u Srbiji, mi sada vidimo to nefinansijsko izveštavanje. Sada kompanije apsolutno posmatraju i mere svoj uticaj na okruženje. Do sada smo mi mogli da razgovaramo o tome da smo imali potpuno rasipanje resursa. Nije se vodilo računa ni o otpadnim vodama, ni o tome što jeste otpad, ni o tome. Sada dolazimo do pozicije da kako raste cena tih resursa i tih usluga na tržištu, dolazi i do jednog potpunog novog algoritma kada je u pitanju zeleno poslovanje. A ako dozvoliš, ja bih posle u nastavku mogao da kažem nekoliko svojih opažanja o tome što jeste to zeleno odgovorno poslovanje kompanije. U svakom slučaju, da se ne stekne utisak, optimista sam, kada se gleda taj proces jeste spor, mogao bi da bude daleko dinamičniji, imamo određen napredak, on bi mogao da bude mnogo vidljiviji i zato u nekoliko strategija koje očekujemo narednih nekoliko, možda do kraja godine, to je i strategija industrijskog rasta, to je i strategija cirkularne ekonomije, to je i strategija upravljanja otpadom, strategija klimatskih promjena, jedan važan paket za industriju i za lokalne zajednice koji će biti vrlo zahtevan, a jedna, da kažem, širok prostor za upravo potpunu promjenu algoritma upravljanja time što jesu gradovi, lokalne zajednice, to je ono što sada slušamo, smart city, urban mobility, znači sve su to procesi koji dolaze, ali mora da ih politička elita prihvati kao deo obavezujućeg obrasca, inače ta priča će još uvek biti u stagnaciji, bez obzira koliko priča je gura. Priča se je samo sa jednom stranom, a ne dvostrana. Hvala puno. Nevene, Siniša nas je izazvao na temu o kojoj se mi često na našim sastancima i druženjima počnemo i završavamo, to je dijalog sa državom. Da, pa o dijalogu sa državom i uopšte odnosu države prema, da kažem, društveno odgovornom poslovanju ne mogu... Egzotično. Ne mogu trezan. Treba mi nešto jače pored vode. Šalim se, da, pa tu bih se složio sa Sinišom u tom smislu da i to nije u poslednjih par godina, to je zaista u poslednjih 18 godina, ako 2000 tu uzimamo kao neki parametar, da ne postoji zaista sistemski i strateški odnos države prema stimulisanju društveno odgovornog poslovanja i prema na neki način bilo proaktivne mere, bilo kroz promociju od strane države. Znači, promoteri samo koncepta jesu pre svega kompanije i organizacije civilnog društva. I u tom smislu, i ako pričamo o nekim benefitima koje su ovde koleginice pomenule, definitivno ovo što Siniša kaže stoji. Znači, vi nećete imati nikakvu posebnu podršku zato što poslujete na održiv način, jel, ni kod javnih nabavki, ni kod saradnje sa državom, ni kroz neke, ajde da kažem, olakšice, tako da kažem, jel, znači, situacija koja je pomenuta da, ne znam, država baš konkretno pozvala kompanije i rekla, ajde, donirajte, treba nam ovo, kada je bilo recimo u pitanju, kada su bile poplave, mi smo imali neke podatke, to su zaista bili desetine miliona evra donirani i u robi, i pre svega u robi i uslugama, a naravno i finansijski, i na tu robu je morao da bude plaćen PDV,
Što jeste donekle... I svi smo kukali. Što jeste donekle besmisleno ako i sama država poziva. I slično je bilo sa različitim akcijama, ako sad baš ulazim u detalje filantropije, i kod donacije inkubatora i tako dalje, gde praktično na nešto što je državna potreba treba dodatno da se plati porez. Znači, ne postoji razumevanje za tu vrstu stvari. Ali ne samo da ne postoji razumevanje, nego zaista ne postoji. Mi moramo kao država da se odlučimo koju vrstu privrednog ambijenta želimo da razvijemo i koju vrstu privrednog razvoja i rasta želimo da razvijemo. Jer želimo ekonomiju koja je bazirana na otvaranju jeftinih radnih mesta za niskokvalifikovane radnike ili želimo ekonomiju koja je nešto drugo i bazirana je na cirkularnoj ekonomiji, na održivom razvoju, mislim, koje treba da bude jedna od bitnih komponenta. Evropska unija rekla da žele da ne društveno odgovorno poslovanje, ali održivost i ove teme koje su kolege pomenule, da to bude jedinstveni okvir društvenog, ali i ekonomskog razvoja Evropske unije u narednih 10 godina, što znači da oni vide u tome takođe direktnu korist za konkurentnost privrede. Ono što mogu da kažem s druge strane, da ne završim samo sa nekim negativnim stvarima, a posle ćemo u pauzi da se još dotaknemo dijaloga sa državom, jeste da neki benefiti, ja bih rekao, ipak postoje i oni možda nisu vezani za saradnju sa državom ili za prepoznavanje ili za neku vrstu nagrađivanja, jer nama često kompanije kažu nije poenta u poreskim olakšicama, mi ćemo davati pare pa ćemo davati, ali definitivno bi bilo dobro da se to prepozna, da se to vidi, da se na neki način to nagradi, da se uredi i ako ništa drugo, da postoji barem sprovođenje onih zakona koji postoje. Što znači da ako se neko ponaša društveno odgovorno, da on ne bude, da on ne ispadne nekonkurentan zbog toga. Zato što ako ti posluješ po zakonu, ponaša se odgovorno, neko drugi, jel, radi u sivoj zoni, ne plaća poreze, ne plaća doprinose, zagađuje i tako dalje, samim tim snižava troškove poslovanja, ti nekako da kažem, ispadneš glupo društvo, jel? Zato što... Najgori od sve dece. Da. Ali u tom smislu i ovo što je Tijana pomenula, mislim da mnoge kompanije su videle baš kada je saradnja sa poslovnim partnerima u pitanju, da se pogotovo koji dolaze iz inostranstva, da se u velikoj meri zaista ceni, poštuje, uvažava i da to doprinosi, ja bih rekao, konkurentnosti. Mi smo imali nekoliko kompanija koje su nam rekle da bilo zato što su imali izveštaj, bilo zato što imaju visoke standarde, pa kada je došao neki kooperant iz Europske unije, recimo tražio je da se uradi neka vrsta social audita, znači da se vidi pored, naravno, kvaliteta, cene i roka isporuke i svih onih stvari koje moraju da se podrazumevaju, da se vidi kako ta kompanija se odnosi prema zaposlenima, prema životnoj sredini i to je bio preduslov i zato što su upravo imali visoke standarde i ulagali u tu oblast, vrlo lako su to prošli i mogli da recimo izvoze na tržište Evropske unije. Tako da u tom smislu postoje i direktni, ja bih rekao, benefiti. Sve više finansijske institucije, ne lokalne, nego pa nacionalne, znači od Evropske banke za obnovu i razvoj, Evropskog investicionog fonda, Evropske investicione banke i tako dalje, gledaju i u velikoj meri... Čuveni su upitnici koji oni dostavljaju. Tako je, uzimaju u obzir indikatore koji su vezani za zaštitu životne sredine, za odnos prema zaposlenima, tako da i pristup nekom kapitalu, jeftinijem kapitalu, ako tako mogu da kažem, isto tako zavisi od nekih standarda koje ste postigli u oblasti. Tako da tih, ja bih rekao, benefita ima i sa jedne i sa druge strane, a na kraju krajeva, samim tim pomenuo sam lanac nabavke kao važnu stvar, neke kompanije s kojima radimo u forumu za odgovorno poslovanje, zaista dosta polažu i na lokalne lance nabavke. Znači, ne samo one koje su možda negde u Kini, Indiji, na nekim mestima gde smo navikli da se masovno proizvode stvari i ulažu u to da podignu, ja bih rekao, nivo i svesti i kapaciteta svojih lokalnih dobavljača, lokalnih firmi da posluju održivije i da samim tim podignu svoje kapacitete i u menadžmentu i u svim drugim oblastima, što definitivno onda podiže, ja bih rekao,
ovu temu održivosti i na lokalnu privredu Srbije. Tako da, što mislim isto da je jako bitno da izađemo iz okvira multinacionalnih kompanija, od kojih donekle to očekujemo, ili velikih kompanija, i da se spustimo na okvir zaista malih i srednjih preduzeća, koji ipak ima preko 80% i jesu nekako dominantna deo privrede Srbije, i definitivno moramo da nađemo način, i mislim da to rade, da je to uloga velikih kompanija, da na neki način utiču na svoje dobavljače i na male da posluju na ovaj način. Hvala ti. Tina, imali smo, vrlo često si učesnik razgovora šta kako dalje, koji su nam koraci kada se nalazimo na našim strukovnim sastancima. Šta ti misliš o dijalogu sa zakonodavcem po pitanju našeg posla? Pa ja bih... Kao Delta Holding je član i Foruma za odgovorno poslovanje i globalnog dogovora, i zajedno sa drugim kompanijama ja verujem da mi možemo negde da utičemo na ovaj zakonodavce. Jesi zadovoljna negde... dosadašnjim ili misliš da... Ne, ja mislim da... Da. Ja mislim da svi moramo da kažem budemo uporniji i da radimo više na tome. Mi smo bili kao deo globalnog dogovora, znači kada se prethodna strategija održivom razvoju radila u Srbiji, mislim, bili smo deo tog tima kao članica globalnog dogovora, ali naravno izazovi su danas drugačiji i mi moramo sada da skrenemo zbijemo pažnju, da zbijemo redove i da zajedno radimo na tome. I ono što i ja se slažem u potpunosti sa Nevenom jeste, mislim da će možda te međunarodne kompanije uspeti da negde, odnosno njihove centrale, možda čak izvrše i dodatni uticaj, iz razloga što centrale traže tim kompanijama da od države dobiju podatak da oni poštuju neke standarde i primenjuju njihove principe, ne samo oni, nego i njihovi dobavljači, tako da se to sve onako lančano, da kažem, preliva da i prenosi. Taj lanac. Jest. Ja sam bila na jednom skupu gde smo mi pričali o tome da li EPS može nas da izvesti o tome koliko smo mi emitovali CO2. I znači tako da, a to je tražila centrala jedne velike kompanije. I kakav kompanije. Je odgovor? Pa odgovor je u tom trenutku da nije mogao. Ali ja verujem da će, ja verujem da oni to mogu, jer to nije teško, zato što mi svi to radimo kada radimo naše CSR izveštaje, ali da prosto možda nisu iz nekog razloga do sada mislili o tome, ali kažem, svi zajedno možemo da izvršimo uticaj. I ono što mislim da je veoma važno i što jeste i naš neki dalji korak, jer ja mislim da smo mi prilikom našeg izveštavanja negde i dostigli neki maksimum. Svake godine mi izvestimo još nekih 5-6 indikatora održivog razvoja. Kao što je pomenula koleginica, mi možemo da vidimo u toku jedne godine gde su neke kritične tačke, pa da se potrudimo tokom sledeće godine da se naravno i mislim, nije GRI ne zahteva samo da se vi hvalite, nego mogućnost da vi izvestite. Ja ga doživljavam kao putokaz. Jeste. I upravo on je nas vodio negde da mi možemo da prepoznamo gde nama možda nedostaju neke procedure, gde nam nedostaje možda neko preciznije merenje. Tako da smo mi unapređivali iz godine u godinu sve te oblasti i evo, kao što je Neven rekao, sada kada nama neka međunarodna kompanija traži neki standard, mi ga vrlo lako uvedemo i dokažemo njima da ga mi već poštujemo, možda nismo sertifikovani, ali imamo sve procedure koje su zahtevane. U praksi mi to radimo i dosta nam je u tome pomogao GRI. Evo, skoro smo naše hladnjače u Čelarevu dobili sertifikat za smeta standard. To je standard o CSR principima, o poštovanju ljudskih radnih prava, etike u poslovanju i tako dalje, što nam zahtevaju maltene svi međunarodni lanci sada, jer oni prosto prenose na te... Nije da sad zahtevaju, ali već se tu, već se tu negde primećuje da će to u nekom dogledno vreme postati neki zahtev. I da kažem, kod nas još ne postoje ljudi koji sertifikuje, nego je nama došla, na primer, iz Rumunije žena koja je uradila sertifikaciju
u hladnjači i bila je veoma pozitivno iznenađena. Sve smo imali i mogli da zadovoljimo, tako da je to važno da i mi negde edukujemo male i srednje dobavljače da bi naš izveštaj mogao da bude još napredniji, jer je jako teško da vi date napredniji izveštaj ako vama, na primjer, traži tamo da biste dobili, da biste mogli da izvestite o jednom indikatoru, traži vam da izvestite o potrošnji energije kod vašeg dobavljača. Ukoliko je taj dobavljač međunarodna kompanija, vi ćete dobiti informaciju, ali ukoliko je to malo ili srednje domaće preduzeće, teško da ćete dobiti tu informaciju. Tako da mislim da svi zajedno treba da radimo na osvešćivanju i na tome multisektorski. Pa to sam baš htela Sanju i da pitam. Sledeće godine ćemo razgovarati o izveštaju po GRI standardima, a sada sam htela da te pitam šta misliš, obzirom da se naši putevi prepliču, srećemo se na sastancima, na ovakvim događajima. Što misliš, koliko je bitno pričati o tome i promovisati i otvarati dijaloge međusobno, ne sa zakonodavcem, to ćemo sa Sinišom, ali koliki je značaj toga? Pa u suštini izuzetan značaj, jedan od primjera na koji način možemo da širimo svest o tome među kompanijama, među državnim institucijama, među pojedincima takođe i ovaj skup. Međutim, kada govorimo o GRI izveštavanju, ja bih prosto i istakla da to jeste jedan tehnički okvir. Da sam GRI po sebi nije ona vrednost, već kao što si sama pomenula, putokaz koji nas vodi, da zapravo suštine i jesu ciljevi održivog razvoja. I ti globalni ciljevi održivog razvoja zapravo su jedinstvena platforma koja na nekom globalnom nivou okuplja sve društvene činioce, okuplja državni sektor, privatni, nevladin sektor i zapravo ono što je suština je ta društvena mobilizacija. Jer verujem da samo kroz taj zajednički dijalog, mobilizovanje, mi možemo doći do jednog novog kvaliteta. Postizanje konsenzusa, na taj način možemo i da unapredimo naše društvo, da stvorimo negde kvalitetniji, viši standard života za sve nas kao građane, ali istovremeno samo u jednom takvom društvu mi možemo da očekujemo neke podsticajne uslove i za razvoj poslovanja i unapređenje rezultata. Tako da bih zapravo ja akcenat ovde, što se tiče i promovisanja i unapređenja u ovoj oblasti, stavila na tu neku multisektorsku saradnju. Evo nas ponovo. Rekli smo, dijalog sa zakonodavcem, uradilo se puno, nema puno rezultata. Što se tiče održivog poslovanja, gde biste vi nas sada usmerili? Evo vidim da vreme ide. Vidim da je došao dežurni ovde da nas upozori. Mašu nam. Maše, da, i mi njima isto. Evo, samo kratko, znači da ovo spakujemo nešto što... Ja gledajući napore vlade, ja vidim u Ministarstvu finansija, državne uprave, vidim u ovom resoru bez portfelja da sada se krenulo u nekakvo raspakivanje, jer je ta održivost sada se pokazala kao obavezujući alat i u kreiranju budžeta i u upravljanju javnom politikom. Ako pogledate da je Republika Srbija izgubila 6 milijardi eura od 2000. godine na posledice klimatskih promjena, ako pogledate da imamo godišnje 5000 prerane smrti od zagađenja vazduha, ako pogledate da imamo samo 1,5% tretman otpadnih voda, ako pogledate da imamo 10,2% BDP-a za zdravstvo. Znači, ja samo govorim da taj inkluzivan, održiv, pametan proces, taj algoritam, sada, kako bih rekao, penetrira u to što se zove vladina politika. Jer to vi mora da upravljate... Njima trebati puno vremena ili... Sada sve zavisi zašto je sada dobro, zašto je vitalnost biznis sektora je takva da gura taj proces. I moj poziv je upravo to da sada zajedničkom ovom trojstvu civilnog sektora, biznis sektora i vlade dođemo do tog algoritma. Nama zaista, mi ukoliko ne budemo projektovali taj razvoj koji je održiv, inkluzivan, pametan, nemamo šansu ni za regionalno tržište, a kamoli za nešto što se zove
evropsko tržište i mislim da je zbog toga su ove konferencije dobre, zato što u svakom trenutku prave i provokaciju javnosti i prezentuju nešto što jesu dobri rezultati. Mi možemo, gledajući region, s tim završavam, gledajući region, možemo da kažemo da smo u pogledu Zapadnog Balkana jedna svetla tačka u delu jednog napretka kao održivost, jedne vizije koju imamo da smo zaista, mislim se da rešeni da idemo ovim putem. Ja pretpostavljam da smo i nas petoro danas bili svetle tačke. Hvala organizatorima što su uopšte se osmilili da ovu temu otvore, a mi smo u posle panela raspoloženi za dalji dijalog. Zavoleću vas da ostanete još koji sekund tu, jer treba da pogledamo rezultate tableta ankete. Možemo li pitanje? Da li ste čuli ili imali prilike da se susretnete sa izveštajem po GRI standardima? Da, 39%, ne nikada 18% i 43% kaže čuo sam za izveštaj, ali nikada nisam video kako on u praksi izgleda. Znači, pitanje je dobro tempirano. Treba još puno toga uraditi, urađeno jeste, ali mi smo spremni, čini mi se, da i dalje pričamo o izveštavanju i o kvalitetu i benefitima koji proizilaze iz toga. Hvala mojim sagovornicima, izvinjavamo se zbog vremena koje smo vam više oduzeli.